Dobar dan, poštovani gledaoci. Ponedeljak je i hajde da zajedno započnemo još jednu radnu nedelju. I to lepim vestima iz sveta sporta. Novak Đoković jednostavno ne prestaje da pobeđuje. Sedmi put je osvojio završni Masters, a nakon 24 godine fudbalska reprezentacija Srbije konačno se plasirala na evropsko prvenstvo. Overila je vizu za Nemačku, bio je ovo remi za istoriju. Danas je Svetski dan deteta, u goste nam dolaze deca, govorit ćemo o arhitekturi, sportu, muzici. Svi razlozi su tu, da i danas budete sa nama. Evo šta izdvajamo za vas. Držimo malo, da ih malo podržimo. Da, evo i mi. Da, da, da. Juče i Novaka i on nas je obradovao, tako da, da stvarno... Nenade, mnogo hvala na ovoj analizi. Još jednu stvar. Još jednu stvar koje provodite u godini obeležavanja 100 godina košarke. Komemoracija povodom smrti Žarka Lauševića održana je danas u Beogradu. Nastavljamo druženje u jednom dobrom danu. Vreme je za muziku. Jelena Pajić, jedan dobar bend i pesma Ja sam lažljiva. A često nam promakne da su među nama upravo oni koji su spremni da već danas grade ono što želimo za sutra i da su to radili još juče. Jedna od nas, Dragana Đermanović, dobitnica je prestižne nagrade arhitekte sutrašnjice 2023. i ona je danas gošća jednog dobrog dana. Dragana, izvolite. Evo, čestitam od srca. Hvala najviše. Tu je i o nagrada. Hoćete da nam objasnite... Kako je nagrada je reč? To tvrde da ono što radimo ima smisla. Či biti arhitekta sutrašnjice? Pa rekla bih to je da li je kreiramo u svojoj porodici, u svom radnom okruženju ili u svom društvu. Suočavali, tako da svaka ta potvrda koja dođe posebno iz inostranstva, da naše znanje jeste priznato je za slavlje. Nelo nešto da promeni pa da se upusti u neke te preduzetničke poslove, ne znajući kakav ishod ih očekuje, ali koliko je negde vaša priča inspiracija za mnoge? Kada bismo malo više nadali, pa ne znam, mogu vam reći... Vrlo neobičan način. Kažete ovako, odrasla, u Vojvodini sam bila luda. Dalje, udala se sa 20, opet sa svim stalan posao i da se upustite u neku avanturu. To ne znači da... Odluku koja nije baš, možda evo u okolini se ne čini da je razumna, ali se vama možda čini. Da li vas ponekad uhvati panika i... Nije trebalo ovaj korak da preduzmem. Pa ja nisam neko ko doživljava greške dramatično. Imamo jedan život i da ga živimo najbolje što umemo i znamo gostovanju i mnogo sreće. Hvala, hvala vam, dragi gledaoci, što ste bili danas sa nama. Budite i sutra. Mi slušamo za kraj jedan dobar bend.